Dobrodošli u Josinu kuhinju. Danas pravimo ovu mađarsku lepinju ovdje u Mađarskoj u okolini Budimpešte. Pogledajte kako to fantastično izgleda ova divna lepinja koju smo zaista jednostavno napravili od jednostavnih zaista sastojaka. Pravo zadovoljstvo je praviti jednu ovakvu lepinju i vi možete napraviti isto ovako. Mi ćemo koristiti sutra za sendvič, samo ovako možemo da krenemo u ovu avanturu pripreme ove lepe mađarske lepinje. U jednu staklenu posudu stavili smo jednu kafenu kašiku šećera, stavljamo 40 grama svežega kvasa, ovako ga rukom izmeljemo, kod nas je 35 grama, ovdje 40 grama, sipamo mlake vode, i stavljamo jednu supenu kašiku brašna, ovaj put belo brašno, i promešamo. Kad smo ga promešali, ostavimo ga poklopljeno na stranu da se digne, kao što kod nas kažu. U posudu sipamo integralnog brašna, 300 grama. Sipamo još 300 grama krupno mlevenog integralnog brašna. Stavljamo 200 grama zobenog brašna, isto tako kvalitetnoga. I 300 grama beloga brašna, isto jako lepoga, kvalitetnoga, jako ukusno. Sada ćemo da sipamo svako individualno, on sipa sa solju. Ja tako sa rukom tačno znam koliko otprilike je potrebno. Eto je taman ovoliko, od ovog više nije potrebno. I ovdje stavljaju maslinovo ulje. Tu ćemo staviti 3, 4, 5, bogato 6 supenih kašika maslinovog ulja. I ovo ćemo sad promišamo. Prije nego što stavimo kvas, da ova sol ne bi ubila kvas. Sada stavljamo kvas koji se vidite kako se lepo digao. Stavit ćemo ga u sredinu, fantastično izgleda. Oblićemo posudu da nam nešto ne bi ostalo, da ne bi bacali. I ovdje se zaista ništa ne baca. Samo lijepo ovako oblijemo. Mlaku vodu stavljamo. Vodu će svako stavljati individualno, zavisno kakav mu je brašno. Znači, brašno uvijek određuje koliko ćemo vode morati stavljati i ovako samo umesimo. Ako vam se desi da je smesa mekana, onda ćemo sipati malo brašna, 200 grama, to će nam biti taman dovoljno. Onda znači samo dosipate još 200 grama brašna i bit će vam dobro. Ako vam je tvrdo, odnosno nema dovoljno vode, vi ćete dosipati vode. Samo ovako lijepo radimo dalje. Vidite, ovaka smesa hleba je odlična, samo moramo lijepo da razradimo. 15 minuta smo mesili, pogledajte kako se lijepo odvaja hleb od posude. Sada ćemo ga ovako ostaviti i prekrićemo ga sa krpom i čekamo dok nam se ne digne da počne da gura krpu gore. Znači, ne moramo gledati na sat, nego samo gledamo kada se ispupči ovako. To znači da je dobro, diglo se. Sada ćemo nauljiti ruku. Ovako smo nauljili ruku samo. Vidite, samo tu ovako idemo ispod. Izvučemo, skroz ga izvučemo i spustimo dole. Isto idemo dalje, samo stavljamo na ovaj način. Izvlačimo i stavimo dole. Ponovo. I tako, ceo krug ćemo napraviti. Vidite, samo ovako ga lepo izvlačimo. I još nam je ostalo samo ovdje da izvučemo. I ne radimo ništa, samo ovako ostavimo, prekrijemo i stavimo dalje da se diže. Nismo gledali sad, nego ponovo se diglo testo. To nam je samo važno. Isto kao što smo prošli put radili. Samo ovako idemo do dna, povučemo, izvučemo testo i ostavimo.
okrenemo do dna, povučemo, okrenemo. Znači, samo ćemo na ovaj način ponoviti isto ono od prošli put. Ovako se samo izvuče i još imamo jedan put. Imamo još jedan put. I vidite, ne može to više da se izvlači, zato ostavljamo. Sad nam se fermentira testo, zbog toga stavljamo opet na polju i treći put ga stavljamo da se digne. I treći put nam se pogača, pogledajte kako lepo digla. Sada možemo da sipamo na uljenu tepsiju. Sipamo pogaču u tepsiju, sačekat ćemo da izađe, fantastično. Opet nauljimo ruke. Ruke smo nauljili i razvučemo testo po tepsiji da dobijemo lepu pogaču. Kada smo raširili lepinju po tepsiji, ponovo prekrijemo i sačekamo još jedno 20 minuta da se ponovo digne. Nakon 20 minuta naša lepinja, pogledajte kako lepo izgleda. Sada ćemo sa žiletom ili sa oštrim nožom da zasečemo ovako lepo lepinju. I još ćemo ovako da ga ukrasimo. Vidjet ćete, jako će biti lepa. Ova mađarska lepinja je fantastična. I može da ide u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Pogledajte kako fantastično izgleda ova mađarska lepenja. Jako je lepo uspelo. Fantastično nešto. Mirisi su, ne mogu vam objasniti. Možemo da serviramo ovu lepu mađarsku lepinju. Gotova je mađarska lepinja. Pogledajte kako je fantastično uspela. Pravo zadovoljstvo je bilo pripreme zaista ove lepe, fantastične lepinje. Mekana je, pogledajte, možemo da je koristimo kao sendvič, sutra idemo kući, tako da će supruga sutra da napravi jako lepe sendviče. I vi isto na ovaj način možete napraviti ovako predivnu mađarsku lepinju. Jako mi je drago što pratite Jocinu kuhinju. Do skorog viđenja u novim avanturama. Puno pozdrava, Joce.